Pre desetak dana bila je premijera pesme Nema nazad Ivana Milinkovića i evo njega danas sa nama u studiju Grand televizije Grand magazin. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Žiko. Dobro te našao. Lepo. Kako ti izgleda evo posle desetak dana? Kakve su reakcije, kakvi su komentari? Jer nekako ne odstupaš od svog stila, a opet svaka pesma je na neki način drugačija od prethodne. Pa čućeš i deveta i deseta. Ovaj su po balade, jedna rumba brza, baš onako nabijena ritmom, da koncipiram album. I nadam se negde, ajde sad ne pričam da prognoziram, ali negde kraj oktobra, početak novembra bi napravili jednu lepo. Ja i sa Grand produkcijom napravim lepu promociju. Lepo, onako. Tako da, da ti kažem, komentari su stvarno dobri, ali opet, ako idemo na onu varijantu ljudi koji me prate, koji prate moj rad, da ne kažem fan klub, naravno, kao što svako ima neki svoj fan klub. Naravno da poštujem te ljude i izuzetno ih cenim. Cenim, poštujem. Zato što su godinama uz mene, ali nekako sa strane uvek gledaš malo nekog neutralnog kakav će da komentar. Ono što je najbitnije reći, jako je lepo, dva, tri imena vrlo popularna i sve ta muzike, pevači su me zvali da mi kažu Ivane, imaš pesmu koja može da bude hitčina. Ja kažem, na šta, super, hvala ti. Znači, nema sujete. Kao što sam ja imao prilike par puta da nazovem neke kolege, čak i mlađe da pohvalim, ja nemam taj problem. Kada je nešto dobro, borimo se da bude dobro. I kriterijum je, što kažu, ona lestica je stvarno visoko podignuta, mora da bude najmanje odlično. A sve drugo je ono, dolazi u obzir. Tako da, Žiko, iskreno ti kažem, idem na to da bude kvalitetna pesma. I vidiš i sam spot, Šljiva je lepo uradili smo stvarno, što se tiče same numere, nekako ide sam spot uz numeru, malo onako patiniran, i tačno smo ciljali na to da bude kao što je naš nekada, kao što je nekad pravila one prave, kažu da okružene pesme, pesmetina na prvu loptu. Tako da mislim da je, da ne prognoziram, ali mislim da će imati lep život, što kažu, numera. I zovu me, šalju i poruke i svašta nešto i lajkuju. Tako da sam jako zadovoljan. Jesi gledao broj pregleda, da li ti to nešto znači kao tvojim kolegama? Pa povremeno vidim, ali pazi sad, nekih za nedelju dana 7000 i nešto pregleda, jer ja, to je ono što kažu, realno, moram to da kažem. Ali to su neke stvari koje su po meni za ove prostore onako lepo idu. I to tek ide. Mene je recimo začudilo nevjerovatno da pesma Siva magla, prethodna, koja je isto tako narodnjak dobar. Čak su rekli da podsjeća malo na Sevdalinku. Ja sam ovih dana imao puno uključenja i Skype-om i telefonski radija i tri radija iz Sarajeva, Podgorica, znači ceo region. Chicago, Cirih, ne znam, svašta nešto, ali ta numera je Žiko za tri... Prvo je krenulo ovako, a onda za tri po četiri meseca je došlo na 693-4 hiljade neverovatnih. Mislim, pa mene su zvali baš autori i kažu, Ivane, šta je ovo? Pa evo, super. Tako da zaista, jako sam zadovoljan, iskreno ti kažem, i mislim da će biti za one koji prate moj rad zanimljivo, jer malo su, znaš, oni koji prate rad, oni su pristrasni. Šta god da izađe, ja sam namjerno uradio i narodnjake i pop. Ti pratiš koliko si mogao, jel? Jer si iz tog sveta na kraju i nameće ti se. Da uradim, da se malo raširim, razmašem. Jer se to od mene i očekivalo kad sam izašao. Šta će to sada ponuditi? Biće toga još, ne na ovom albumu, nego nešto u buduće, naravno. Neću sad ništa da pričam, da obećavam, pa da me drže za reč. Ali ono što je najbitnije reći da ja sam uradio tako da bi vidio gde mi ljudi više veruju. Gde mi najviše veruju, kako me doživljavaju u pop muzici, kako u izvornoj, kako u narodnoj, kako u etno world, moramo kažem etno world, etno, jel, taj moderni neki svetski mainstream, što bi rekli. Jer je i pesma koja je urađena, ona na Gora Soko Razvigora, je zaista posebna u svakom smislu. I bilo ko da je čuva, posebno ljudi iz sveta muzike, iz branše, su rekli da je top, da je muzičko delo, bukvalno, što mi je jako drago. Tako da, eto, evo, došli smo do osme numere.
Dobro, osma numera, kažeš još dve i čitav album, ali opet kako se pojavila pesma, tako su krenuli i naslovi na brojnim portalima. Nema nazad, Ivan rekao nema nazad grupi Legende. Pa se uvek traži nešto onako kao da li ima nečeg skrivenog u toj poruci nema nazad. Pa da li ovo, da li ono. I koliko god, evo sad već dve godine, ako se ja ne varam, ti si solista. 24. jula će biti tačno dve godine. Da. Mi smo imali 23. Na Bledu koncert. Divan koncert je bio i prelepo je na tvrđavi na onom ostrvu, zaista divno na sred jezera. Tako da, da, bit će dve godine, tako ide vreme, stvarno. Da li, kažem, koliko god da se je prošlo to, tebe će i dalje, uvek će se tražiti to nešto, da li ima nekih skrivenih poruka. Šiko, ti si radio sa mnogo ljudi iskusnih, radio si sa mnogo zaista bombastičnih imena, ali sa pravom, argumentovano. Pratio sam dok si radio onu emisiju i tako dalje. Kada radiš tako dugo, ti se etablira na jedan način i naravno već sad ljudi su i prihvatili i prate me kao solistu i tako dalje, ali je stvar u tome da je to 30 godina rada. Ti 30 godina rada ne možeš, što bi tamo posle brisao, to sa ponosom ističem, zato što to što sam radio i to što sam voleo, što volim. Grupa Legende je posebna priča, jedan poseban stil koji je izbrendiran kroz vreme sa jednim ogromnim brojem koncerata zavidnih, zaista. Malo ko može time da se pohvali. I Sava centara, da ne pričam više koji daša, ono 59 Sava centara punih, to je zaista respekt. I mi smo to sve vremeno dobili, bili par imena i mi onu plaketu, priznanje za saradnju sa Sava centara. Eto sad malo, znači digresija na grupu. To je to, uglavnom, da ti kažem, portali i novinari vole malo da naprave tu zakusku, da se vratim na tvoje ovo nema nazad. Ja i Daša smo se čuli pre 7 dana, posle 2 godine. Znači, palo pomirenje. Ma, nismo se nikad ni svađali. Nego smo malo neke stvari razjapričali i ono što je on meni rekao i ja njemu, mi tačno znamo kako razmišljamo. Ide zapeta, ide tačku rečenici i znak uzvika i znak pitanja. Pazi, 30 godina. Tako da, ljudi su pokušavaju malo da bi dobro, da bi napunili žute stanice, da bude ono, znaš, kako, ne, kako kažu, ne autor, nego urednik, da zadržava pravo naslova koji će da privuče, a onda kada čitaš, posle kažeš, pa čekaj, to nema veze sa ovim. Ali to je tako. To je, što kažu, biznis i na tome se sve zasniva. Hoću da kažem da mi smo, kao ljudi, sve nam je jasno. Naravno da je i svačije pravo, pa i moje da nešto uradim i sam. I naravno da je bio razlaz, nije bio... Kao i svaki. Kao i svaki, naravno. Ali, Bože moj, idemo dalje, hvala Bogu, i oni idu dalje, radimo. Tako da, evo, ja mislim da ova koncepcija koju sam uradio, kad su rekli, Ivane, da li ćeš imati koncepciju, a ja zovem koncepcije ili bez koncepta, u smislu da namerno šaram malo stilski, da bih mogao da, eto ono što sam rekao na početku priče, malo ljudima približim sebe više kroz neke druge stilove. Dobro, ali ono što je također interesantno, evo, ja ću se opet vratiti na grupu. Imamo brojne primere kroz našu muzičku istoriju. Da. Pevačice grupe Zana. Svaka je bila pevačica grupe Zana. Znači, i posle karijere uvek se to negde navodilo pevačica grupe Zana, pevačica grupe Magazin, pevačica grupe Magazin, pevač grupe Indeksi. Pratite to, ti nećeš moći da pobegneš od toga. Ne, pa ja ne bežim. I ono što bi možda bilo interesantno je saradnja jednog dana, eto, možda 40 godina grupe Legende, pa neka duetska pesma sa njima, eto, s obzirom na to da kažu da se čuo sa Dašom, sve to nekako leglo na svoje. Mislim, zaista, to je jedno poštovanje. Bez obzira na sve, jer ja sam pevao te numere 30 godina. Bezmalo, mesec dana falilo 30 godina, čoveče. Tako da, znaš kad kažu ljudi, peti, šesti, sedmi pevač u grupi. Jedan je bio godinu i po, jedan je bio 7 meseci, jedan je bio, ja sam bio samo 30 godina. To je nešto što je, ali to je normalno. Mislim, aj sad da ne pričamo više o tome, nego to prati, Žiko, normalno, jer ljudi te naviknu, stavite u neku fiokicu i to je to. I onda znaš što je prva asocijacija, ali dobro,
Idemo dalje. Mislim da si izgradio svoje ime s ovim pesmama i ono što je takođe interesantno, evo gde god se pojaviš, svi pitaju gde je sniman spot za pesme, za pesmu Nema nazad. Evo gde god, evo je danas ovde, nekako ta priroda i ti možeš da budeš onako promoter srpskog turizma. Ne samo muzike, nego i turizma. Da, kad krenemo od Sokola koji je bio na Tari, Dikava, tamo, Zaovine, prelepo, puno toga. Pa da ti kažem, prvo, ti znaš kako šljiva radi. Dogovorili smo se, obradi je u svom softveru, Duki i on i Dušan. Tako da su, ja sam se oslonio na to, malo smo imali neke konsultacije vezano za temu, tematski. I apsolutno sve što je uradio je fenomenalno. Zato što, ne sad što je uradio šljiva, nego zato što zaista je leglo jedno uz drugo tako lepo i jedna celina. A snimano je, da, on je odabrao etno selo Babina reka pod Bukuljom. To je malo blizu mene, kažem, super, oni dolazi sa placa, ja dolazim sa Kosmaja tamo i naravno da je bilo lepo. Bilo je, taj dan su obezbedili zbog mene da ne bude gostiju i onda smo uradili jedan set onako dobar, a nakon da su uradili oni drugi sa glumcima, znači u samom spotu. Ja sam opet, kažem, neko ko, Žiko, ne insistiram na tome, ali čemu to sad da ja glumatam, da ja više nešto, ne da mi je to strano, nego čak mi ide. Ali smatram da već i neke godine moje i to da neko, dođu mladi ljudi, da je lepo vidjeti mlade ljude, a ja sam neko koji tu ulozi pevača, narator, pričam to i samo se fragmentarno pojavljujem kao interpretator. Kad si pomenuo godine, šta se dešava u četvrtak? 15. Da. 59 godina punim. Uf. Godine koje su pojeli skakavci, što rekao Selenić. Gde sam, mislim, nevjerovatno. Da, 59 godina punim, pa ti kažem, mislim, nekako ona okrugla cifra 6 banki, ali ja ne znam, ja, ne da sad ja, znaš, ono kao ja sad, ne, nego ne osjećam se tako. Da mi je stalo vremena nekih 30, 35 i to je to. Dobro, ali kada su muškarci kod nas na sceni u pitanju, mislim da je vama mnogo lakše. I uvek kažu da kao, evo, na primjer, pričao sam sa Anom Sofrenović, koja kaže glumica sa svakom novom borom ima ulogu manje, a glumci sa svakom novom borom imaju nagradu više. Lepo rečeno. Je li tako i u muzici? Lepo rečeno, lepo rečeno. Pa vidi, kad kažu bol. Bez bola, makar i malog, retko je nastalo neko veliko delo. Znaš. Tako da sad ne zadiremo u neku filozofiju ovo ono, ali ljudi sa ožiljcima imaju mnogo više da kažu. Prekjuče sam pevao na jednoj televiziji malo da prošaramo Merlina, Olivera Dalarasa sa orkestrom. Jednim jako fino to bilo, sve zaista lepo ispalo. I baš kažu ljudi tamo koji komuniciraju sa nama, sa pevačima, baš je Merlin rekao, ja sam čovjek sa puno rana. Ti ne možeš da napraviš, vrlo često su ti autori, koga god sam upoznao, zaista melanholici. Imaju tu melanholičnu notu, znaš, koja je u biti, kao kad kažu, nisam ja pesimista, ja sam optimista koji realno razmišljam. Otprilike. Ali, da, pa evo i meni, ja sam napravio par numera, ali sam toliko samokritičan da neću da pustim nešto od toga kada vidim da ima nešto što je bolje, trenutno za mene. A ovo kada se bude uglačalo i tako dalje, da bude neka ideja više, jer čekamo ideju, znaš. Bez ideje, ideja je postan nastanak, izvor. Ali to je nešto opet drugačije od tvojih kolega. Svako ko napravi pesmu svoju i snimi i reće to je najbolje. Evo, to je doza samokritike koja je za pohvaliti kod tebe. Pa ne, moraš, Žiko, da ti kažem. Pa čekaj, pa moraš i ti. Moramo budemo samokritični. Jer ja zaista gledam da podignem prečku visoko. Takav sam uvek bio u životu, takav sam i prema mom sinu. I u svim ovim žirijima i kad sam bio i mentor i šta ja znam, ti moraš da imaš jednu kočnicu. Da znaš, prvo čujem kapacitet mladog pevača koji nije maksimalan. Ti sad ne možeš da, ja to poredim sa plodnom zemljom, znaš, ono, ko ratari. Ako je plodna, baciš dugme, ići će sako ili kaput. Ako nije, možda đubriš koliko hoćeš, nikad nije to ono pravo. Tako da, mislim, afirma, to si da đubriš, jel? Da radiš nešto na tome. Tako da, u celoj toj priči nisam mogao moje kriterije mnogo da izbacujem na površinu, zato što shvatam da ljudi daju svoj maksimum, ali da taj maksimum nije ono što se zove
po meni, sjajno ili fenomenalno pevanje. Jedno je odlično, dobro, odlično, fenomenalno. Znaš, jer ti ljude je danas, ako ti kažu bio je koncert fenomenalan, nije mi ni to dobro. Moram da ih ostavim da ne dišu, bez teksta. Dok sam u prilici da tako radim, znači da sam još uvijek pri šutu, maksimalno. Jel su krenuli nastupi? Da, imam, evo da najavim, 31. Dani Paradajza, 3 večeri u Leban. Tamo su prvo večer jedan Bojan Veličković, moj drugar, Haris Džinović, drugo večer sam ja i Amadeus Band, treće večer Deki, naš drugar Deki Petrović. Tako da su to lepo priličili i Leban, evo, nisam nikad bio tamo. To je prilika da evo prvi put, posle ove agonije nazovi, pustim malo krila mojih pesama, znači da čuju sve ovo moje što radim i tu će biti naravno i neki standard i nešto od kolega što je onako već, što kažu, standard postao, što svi pevaju, a što će biti odabrano onako da bude atmosfera baš naš. Od 21 do 23 sam ja. Hoćeš li nositi i, to jest poneti svoj paradajz i svoje bašte, pa ako već neko takmičenje, s obzirom na to da svi znamo da kod tebe na Kosmaju, ako se ne varam, sve uspeva, ima to, dosta povrća. To, dragi gledalci, smo u OFU sad pričali, što kaže u OFU van kamera. Nismo. Molim? Nismo, ovo ja znamo davno. Ovo smo pričali još prošli put. Da si postao mali poljoprivrednik. Mali, dobro, mali, sitni onaj. Pa da ti kažem, lepo, lepo to napreduje tamo sve. Shodno tome da ja nisam neko ko je dobro, učiš se, pa sve se uči u životu. Ali ja to volim. Nekaj sad sam radoholik, znaš, sad on voli da radi, da bude naporno mu. Ne, nego jednostavno ti je lepo kad radiš za porodicu, znaš, tu si i to je zaista lepo. I lepi su predeli, tamo je lepo, zaista i vazduh i sve, tako da... Pa ako bude dotle neki, a bit će već počeo neki da rudi paradajz, da ponese, da kažem evo od mene za paradajz na sceni. Ali ti prija taj život u prirodi? Jako. Koliko te opustio nakon čitave one priče? Ipak ste mnogo radio, ti si mnogo radio. Odlazak tamo, mir, manje buke, nema saobraćaja. Pretpostavljam da ti je to u nekom trenutku i pomoglo da shvatiš šta želiš dalje. Jeste. Pa ja sam skoro rekao da ne bude da se ponavljam ljudima koji su to čuli, ali to je nešto što je istina i zato mi se nameće da jednostavno, Žiko, kad si sam, vrlo često je samoća plodna, plodonosna, jel? Ali kad čovjek ima, da ne kažem sad aludiram na sebe, nego na ljude koji imaju da zakopaju po sebi šta, inventiv, koji su stvaralački nastrojeni, imaju maštu, imaju ideju, to je jako dobro. I onda kad si sam sa sobom, mnoge stvari onako sumiraš, znaš, razmišljaš o nečemu šta ćeš dalje. Tako da je upravo to što si rekao, taj mir i jednostavno gore taj krajolik i sve ono, ipak ima mnogo udela u tome da se malo i resetuješ, da se malo update-uješ, što bi rekli da ideš dalje. I ja sam osetio, a čak i ljudi, evo kao ti sad kad bi me video privatno, kad kažeš Ivane, sijaš, ono, u smislu energije, raspoloženja, eto. Tako da mislim da je to nešto što je baš uticalo dosta na neki moj, kako bih rekao, sugestivni stav i ono osjećanje mene kao nekoga ko je zadovoljan. Malo pre si pomenuo pesmu Siva magla i broj pregleda nekih 640.000. 693.000. Znači 700.000. Da li to znači da treba uvek poslušati ženu? I da li ti je nekad to rekao? Eto, slušaj mene kad su pesme u pitanju. Pa da ti kažem. Ona je neko ko je veliki kritičar. Da ne kažem, Filip, sin koji isto tako, ja uvek kažem, ima, izvinjam se, ima kvarno uvo, ali vrlo često je, najčešće u pravu. Najčešće u pravu zato što mi imamo, kako bih rekao, nekako i vaspitanje, i nazore, i rasli smo nešto drugo, a naravno da smo u trendu, pratimo mnogo toga, što je dobro, što je kvalitetno, što je u trendu, ali moraš da budeš na visini zadatka i da jednostavno nikad ne dozvoliš da bude neka, kao, znaš kao kažem, Amerikanci, improvizacija je pripremljena. Tako da moraš, ne bi li bio pre svega zbog sebe, a onda i zbog onih koji te prate, na visini zadatka da kažu uvijek je dobro, znaš. Da bude maksimalno, recimo, urađeno kao spot, kao ovo, on je maksimalno dobro urađen, ali uvek može drugačije. Uvek može bolje za neku opciju. Da li u aranžmanu, da li u nekoj
nekoj u temi dok pevam u nekom fragmentu da bude malo drugačije od pevano, ali tog momenta je bilo najbolje. Dobro, ali kad se sve to uradi, nema nazad. Nema nazad, tako je. Pa vidi, to je neka, kako bih rekao, to je životni moto. Ja mislim da je to životni moto najvećeg broja ljudi, oni koji razmišljaju trezveno, realno, jer vreme nikad ne ide unazad, vreme samo ide unapred, teče prema tome. Pamtiš lepo, hranite se uspomenama lepim, a ne ružnim, brišite ono što je ružno, na kraju krajeva od toga nemate ništa, a ožiljci koji nastanu od toga će biti plodonosni sigurno, da li u stvaralačkom ili bilo kom drugom smislu, na polju i života i življenja i komunikacije sa ljudima. Tako da, ja iskreno ti kažem, nekako pesma, na prvu loptu kad sam je čuo, oni su imali 6-7 Milton, Miloš Matić i Dragana, imali su tako nekoliko pesama spremljenih, a ovo je bila treća. I hajde, rekao, a oni su rekao, ova treća je garantovana za njega. Ja slušam ono sve i kažem, meni ona broj tri, vratite ono. I oni su pogledali kao, to je to. Tako da, na prvu loptu je mi se svidela, zato što je kompletna. Hvala ti mnogo na gostovanju. Dakle, nastup smo najavili. Tebi na poziv, Žiko, kao i uvek. Družimo se tamo negde od septembra, kada će biti i novih pesama, a nakon toga oktobar, eto, promocija 10 novih pesama. Biće balada, jedna prelepa Senka moga anđela. Ide ovako. Kad na vrata moga sna tvoja senka pokuca, skriven lik anđela koga sam ljubio, nebom zvezde rasute, kao neme molitve, svaku sam imenom tvojim nazvao i dajem sve. I tako dalje. I tako dalje. Dakle, bila je premijera ovde u Grand magazinu, a sad slušamo Sivu maglu. Tebi mnogo hvala. Vidimo se uskoro. Siva magla. Pogledajte na YouTube-u, pa neka bude, eto, 700.000 već danas.